Fudbaleri Radničkog su u 16. kolu Srpske lige Istok pobedili ekipu iz Jagodine rezultatom 1-0. Gol i nova tri boda za Bele doneo je Aleksa Petrović. Kako je rekao Marko Mančić, pomoćni trener Radničkog, odigrana je utakmica protiv odlične ekipe, bila je napeta ali je rešena uz fenomenalan potez našeg igrača. Onako kako smo utakmicu pripremili, kako smo je očekivali, takva je i bila napeta i rešena iz jednog fenomenalnog poteza Alekse Petrovića. Teška nedelja iza nas, trener nam nije tu, mnogo igrača se vratilo iz povreda, promenili smo podlogu na kojoj smo trenirali, tako da velika, velika pobjeda, ja je ovom prilikom posvećujem našem šefu. Marko Vidojević, trener protivničke ekipe, po završetku meča čestitao je Belima na pobedi u teškom meču i istakao da kvalitet igre nije bio na nivou na kome je trebalo da bude. Jedna utakmica, tačno po meni tu negde 50-50, koju je rešio Petrović ovim evrogolom i eto, to je napravilo prevagu na kraju. Mi smo pokušali, falilo nam je malo i sreće pri ovom nekom poslednjem pokušaju, pogodili stativu. Ni mi ni oni nismo mnogo napravili, ako se realno pogleda u nekim zadnjim trećinama terena, odnosno u situacijama da ugrozimo, da budemo konkretni. Bilo je dosta energije i želje s jedne i s druge strane. Aleksa Petrović, fudbaler, postigao je pobedonosni gol i istakao da je njihova ekipa zasluženo pobedila na prolećnom delu prvenstva. I baš je tvrda utakmica bila, to prvo kolo je uvek je teško, još uvek su malo noge teške od priprema, ali da kažem, ekipa je bila prava na svakom delu terena, pružila je svoj maksimum. Eto, desilo se to da sam ja danas ušao, da sam doneo tu pobedu, taj pobedonosni gol, ali bez obzira na to mislim da je ekipa pokazala karakter i da smo danas zaslužili pobedu na ovom prolećnom delu prvenstva. Fudbaleri Radničkog su i dalje lideri tabele sa 40 bodova i najveći favoriti za prelazak u viši rang takmičenja. U narednom kolu sastaju se sa ekipom Meševo.